današnjoj epizodi Dušan vodi glavnu reč. Oko čega je pobuna neka se desila? Desila se. Desila se pobuna. Jesu, reci mi, kakav je tebi život u velikom gradu? Da li vam odgovara sve što imate kao ponudu? Šta biste mijenjali? Hvala vam što ste bili intervjuisani. To bi bilo to. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Sisterhooda. Morate priznati jednu stvar. A ta je stvar da sam postala redovna. Nema više. Ne možete mi kažete, nije ti bilo godinu dana. Tu sam. Gledate me. Pričam. Plus, imate i druge videe na kanalu. Nije samo Sisterhooda. Moram priznati da mi malo bilo, malo mi je teže da nađem teme. Jer kao ne želim da se svaka tema zasniva na tome da pričamo o ljubavi, propalim investicijama i lošim momcima. Kao, pričat ćemo, naravno. To je sastavni deo Sisterhooda. Ali kao da malo porazgovaramo i na druge teme. Ja sam počela sama da živim sa svojih 19 godina. Sa svojih 19 godina sam počela da živim sama i to sam se preselila u Beograd. Prvi godinu dana sam živjela u hotelu sa Vladom i to mi je bilo možda najbolji godinu dana u Beogradu. Nakon toga sam se našla sam stan i preselila sam se. Međutim, ja sam putovala i pre toga. Ja sam putovala i pre nego što sam se preselila za Beograd, išla sam i na Kopaonike, i na mora, i tako dalje. Mene su moji roditelji stvarno puštali svuda bez i trunke prigovora na to. Ali ja sam nekako ceo život imala to strahopoštovanje od njih. I moji roditelji su zaista bili jako strogi. Učili su me stvarno od malena pravim stvarima i stvarno sam znala šta želim u životu. I onda kao i kada odeš sam na more, kad sam imala svu slobodu ovoga sveta, ja apsolutno ništa, sem tri blue lagune, koje sam, plave lagune koje sam popila tipa u Trocaderu tadašnjem, bože, to se srušilo. Ništa nisam radila, to hoću da kažem. Kao imala sam tačno, znala sam šta želim, znala sam šta želim, znala sam gdje želim da idem i znala sam, bukvalno sam znala svoj put. Danas želim da pričam malo o stvarima o kojima se ne priča toliko često. Mislim da čak nisam ni čula nekog da priča na tu temu, pogotovo ne ovako otvoreno, pošto ja mislim da sada već imamo taj nivo konekcije da ja mogu vama apsolutno sve otvoreno da kažem, a da se ne shvatim pogrešno. Sve manje i manje me shvatite pogrešno i to mi je drago. Drago mi je da smo počeli da se kapiramo. Danas želim da pričamo o svim prednostima, manama, iskušenjima koje vam se serviraju, koje vam nudi veliki grad i život na samostalni račun. Dobrodošli, novi Sisterhood. Ja sam zapravo prvi put otišla sama na more sa svojih, ja mislim da je to bilo 16 godina i gdje ćeš drugo nego u Budvu. Ma ja i sad volim da odem u Budvu. Ja sam zapravo shvatila da ja i sada kad mogu da biram gdje ću da idem na letovanje, ja imam nekih 5 dana kad se spustim u Crnu Goru i kao bude mi najbolje moguće. Ne znam, nekako ti izlasti u Crnoj Gori imaju čar. Ali to sad nije tema, samo sam htjela da uradim da sam ostala seljenka. Zapravo, ja volim tu muziku, nemojte me osuđivati, molim vas. Elem, ja sam prvi put sa 16 godina otišla sama na more i tu sam bila sa dvije drugarice. I to je bio ono, wow, jebo, te pustili su te samo na more, 16 godina, idete u Budvu. Ja sam izgradila takav odnos sa mojim roditeljima da sam imala puno poštovanje, strogo poštovanje sam imala prema njima, jer je moja majka zaista bila jako stroga. Znači, ljudi, kad vam kažem stroga, ja mislim da sam ja u svom društvu, u svom okruženju imala najstrožiju mamu ikada. Ali, u isto vrijeme, koliko je stroga bila, sve mi je dopuštala, valjda, zato što je znala da neću ništa glupo napraviti. Iako, ja sada kada pomislim da treba da budem sutra roditelj, me je jako zastrašujuća činjenica, jer ja razmišljam kako bi ja postupila da meni 16-godišnjakinja, moja ćerka, kaže, ej mama, hoću da idem sa društvom u Budvu. Ono, na granici sam između mama će da ti ostavi se pare, samo reci koji, i sedi tu u kući, nemoj da sam te čula da izgovoriš tako nešto ponovo. Znači, klackalica je jaka, moram priznati.
Ja sam prvi puta sa 16 godina otišla. Prizore koji vi vidite prvi put kao željni ste svega. Kao, wow, nema roditelja, mogu da se napijem prvi put. Kao, wow, pijem plavu lagunu, ono. Bože. Pijem plavu lagunu i mafijam. Opasna sam. Idemo u izlaske. Ne gleda me niko kad dolazim kući, dođem u kući u 5. Kao, stigla sam. Opasna sam. Imam što da prepričam. Kao bili smo, ne znam, slušali smo Rastu na šetalištu u Budi. Predobro. Predobro, ali prvi put se tada susrećete sa interakcijom sa drugim ljudima, sa momcima, sa, kao, zaljubiš se, letnja šema, bit ćeš bez problema, moja letnja šema, samo opusti se. Pa kao, osjećate te pesme. Alkohol. Prvi put dolazite u situaciju da vam neko ponudi drogu, sami ste. Mislite da je ceo svet vaš. Na isto u Budvi, tih 10 dana, ljudi moji, ja sećam tih 10 dana je meni trajalo ko 28 dana. Znači, tu se nikad nije završilo, zato što ja nisam spavala. Znači, ja sam bila, nema šanse da ću da spavam, ja ne spavam, ja samo idem, idemo dalje, idemo dalje. I tad sam prvi put došla, ono, u kontakt i sa, u smislu da ti neko ponudi drogu i alkohol, pijanstva i momci i tako dalje. Ja sam svog prvog momka zvanično imala, kao prvog momka, sam imala sa 19 godina. I mislim da je to zapravo jako dobro što sam ga imala kasno, zato što, to jest ne kasno, nego nisam ga imala prerano, zato što drugačije gledate na neke stvari, drugačije gledate na svet i ne trebate žuriti s tim stvarima, iako mislim da je generalno ova generacija nova požurila u apsolutno svemu, do te mere da meni izlaze Get Ready With Me sa devojčicom koja ima 10 godina i kao stavlja 15.000 dinara toner na lice i ja sam ispozvana, bože, gde sam prespavala, koji zimski san sam prespavala i nemojte reći da su influenceri krivi za to, zato što nisu, roditelji se krivi za to, jer ja da sam moja mami sa 10 godina došla i rekla tako neku stvar, mislim da bi ono Mirko Spasić se zvao moj strah i trepet. Mirko Spasić. To je metafora jedna, shvatit ćete. Elem, ja kao osoba sam, moji su roditelji jako ulagali u mene i u moje samopouzdanje, u moje stavove. Pričali smo uvek otvoreno o tim stvarima, zato što oni su znali da će u nekom trenutku ja doći u situaciju da ću otići sama i da ću doći u kontakt sa drogom i da ću doći u kontakt sa alkoholom i sa momcima i sa bludom i nemoralom i sa lošim ljudima i sa dobrim ljudima i sa ljudima koji žele da naprave budalu od tebe i tako dalje. I nekako ja sam vrlo bila upućena u to i šta je ekstazi, i šta je kokain, i šta je marihuana, odnosno trava. Apsolutno sam u sve bila upućena. Ali sam, mene nikad to nije privlačilo. To moram odmah da kažem. I da sam sa svojim stavom sada mogu da kažem da sam jako ponosna što nikada nisam probala te stvari. Volim da pijem, voli se kad popije tekilu, voli se kad popije skinny votku, ali se na tome završava i jako mi je drago zbog toga. Gadim se tih stvari, u smislu gadim se, nemo kažem gadim se ljudi koji to uzimaju zato što, okej, okay, ne volim, ne podržavam i to kad vidim baš sam izričita po tom pitanju. Vi kada dođete tako iz manjeg mesta, ja sam prvo rođena u Vrbasu pa sam živjela u Srbobranu i onda smo došli u Novi Sad, tako nesnađena, ja sam se razvila tek sa... Ne, ja se ni sad nisam razvila, mislim, ono, moje grudi dalje nisu porasle i dalje jedem smoki misleći plazmu da će mi grudi narasti bez da ih platim 4000 eura da ih stavim. Mislim, razumijete o čemu hoću da kažem, razumijete što hoću da kažem. Tako nerazvijena, upadate u to društvo, nude vam svašta, odlazite u veliki grad, posle tih Budvi, Kopaonika, tu sad ti već krećeš, znaš, kao kriješ od roditelja, iako ništa ne možete da sakrijete od roditelja, zato što su vaši roditelji to sigurno proživjeli 10 puta jače nego što ste vi preživjeli. Čim su vas pustili u Budvu, ona je sigurno bila u Budvi jača od mene. Čim je pustila tamo. Dolazite u Beograd, recimo, ili u neki veći grad, gde vam je sve na izvolte. A sami ste. Tada trebate
početi raditi na sebi, sami sa sobom, da sednete, da se pogledate u ogledalo i da kažete, ok, ja sam Anastasija Grujić, došla sam u Beograd da studiram dizajn interijera, bavim se poslom kojim se bavim, koji je izložen javnosti i moram da vidim sad šta želim od sebe. Da li je to put da ću postati, ne znam, prostitutka? Da li je to put da ću biti, da ću juriti tatine i mamine sinove i da ću ono, biti klasična sponzoruša? Da li je put da ću da se školujem i da ću postati arhitekta i da ću se baviti poslom kojim se bavim? Da li želim da steknem sjajne kontakte ljudi koji će mi posle pomoći u daljem razvoju? Jer vi sada postajete čovek, znači vi se oformljavate, ja imam u tom trenutku 19-20 godina, vi više niste kod mame i tate, u mom slučaju počela sam da zarađujem svoj novac, imam para više nego u tom trenutku, više nego 90% mojih vršnjakinja i vršnjaka i kao mogu sve. Znači ja sam sad, ja mogu sve. I to kada dođete prvi put u kontakt sa velikom količinom novca ili sa bilo kojom količinom novca da je vaša, vi ste iz fazona, da vi ste najjači. Vi ste sada najjači i sad više ne zavisite apsolutno ni od koga. Tada trebate da napravite presek i da stavite, ok, koji su moji prioriteti, šta ja želim od života, šta ja želim od sebe, šta želim od svog društva i gde želim da budem i gde želim da se krećem i sa kim želim da se krećem. Ja ne osuđujem apsolutno nikog i svi znaju, ja imam drugare i drugarice bukvalno raznih zanimanja, strukovnih, nestrukovnih, nikada nikog nisam osudila ni za šta, jer mislim da svako ima prava da od svog života napravi šta želi. Ne možemo mi da želimo više od ljudi umjesto njih, to je definitivno. Znači, ja ne mogu da želim više od vas, ja mogu da vam prenesem moje znanje i moje razmišljanje, ali ne mogu da vas uputim na pravi put. Vi ako hoćete zapalite taj joint, vi ćete ga zapaliti, ako hoćete da odete, ne znam, na tehno žurku i da uzmete ekster, vi ćete ga uzeti, mislim, ne mogu ja da vam kažem to. Ali mogu da vam prenesem moje razmišljanje i moje poglede na svet, kao neko ko je jako mlad, kao neko kome je sa malo godina pružena šansa da vidi sve, uzme sve i proba sve. A ništa od toga nisam probala. Niti uzela, niti podlegla uticaju društva. U tom trenutku kad se preselite sami, počnete da studirate, imate svu slobodu ovoga sveta, možete da izlazite, da ludujete, da se zezate, niko vas neće, ne bojite se više nikoga, kao neće mama znati šta si radila sinoć, kako da kažem. Ali vi trebate tada da spoznate sebe, da kažete sebi šta želite od života i kuda želite da idete. Ja sam se x puta našla u 5 ujutru u nekom klubu i kao jako mi je dobro, jel se zabavljam, obožavam da izlazim. X puta sam se našla u društvu gdje su mi ponudili šta god su mi ponudili i da sam ja rekla neka hvala, samo vi nastavite. Neće vas ukarakterisati u smislu, vi ako ste do 5 ujutru u klubu ne znači da ste najgora osoba na svetu, ne znači da ste dama lakog morala. Ako ste u 5 ujutru u klubu, iako uživate u svojoj muzici sa svojim društvom. Znači, to nije istina kad neko kaže šta ćeš ti u 5 ujutru. O, uživam, 5 ujutru imam 20 godina, uživam. Pusti me da uživam. Kao, nemoj da ti vodiš moju politiku. Ali ja sam uvek mogla da imam taj stav, zato što niti sam se mešala u društva u kojima ne treba da se mešam, u kojima se od mene očekuje nešto što meni moralno nije uznemiravajuće, niti sam radila stvari koje su upitne. Ja sam samo bila tu sa svojim društvom, zezala sam se. Ako je neko hteo da radi stvari koje nisu po mojim moralnim standardima, ja kažem nemoj, ali ako ti želiš, ako tebe to čini srećnom, izvoli, radi. Jako je tanka granica života u velikom gradu između savršene odluke i najgore odluke u životu. Ima je pesma S namjerom pođoh u veliki grad. Kad god krenu u kafani pesma, ja iz pozona gotova sam. Jako je tanka linija, jako se lako skrene
zato što ste mladi, neiskusni, željni svega, sve želite da probate, mislite da ste najpametniji na svetu, između savršenog uspeha i savršenog pada. Ja kao osoba koja je stvarno imala iskustva dosta, iako imam malo godina, radila sam razne poslove. Mislim, sad ovo zvuči katastrofa. U raznim branšama sam radila, znači ja sam radila i kao dizajn interijera, ja sad radim i ovo sa kriptom, imam svoj biznis u smislu influencer, to koliko god ljudi ne smatrali biznisom, to jeste biznis. Završila sam za fizioterapeuta, radila sam po banjama i sa babama i dedama. Ja stvarno mislim da svi ljudi, kad im se ukaže prilika, treba da pokušaju život sam, ali da pre pokušaju života samog, sednu sa sobom i kažu da li želim da postanem... Sednu sa sobom, ogledalo ispred sebe i da se suočite, ne da ste delulu, ponavljam, nemojte biti delulu, znači najgore stvar u životu je biti delulu, nemojte biti delulu, morate biti iskreni prema sebi. Ali to je jako teško prema sebi, najteže biti iskren. Zato što ne želite da prihvatite istinu, a u životu je najbitnije biti iskren, pošten. Znači, i da imate poštovanje, poverenje i da budete iskreni. I prema sebi i prema drugima, to je najbitnije. To je stvar koju sam naučila od mnogih jako dobrih prijatelja, kog smatram kao brata. Da su to stvari po kojima trebate da okarakterišete ljude. I to kakav im je, da li su moralni ili nisu moralni, kakvi su im stavovi prema životu i tako dalje. Tako karakterišite ljude. Ne po tome da li su, da li rade za gradsku čistoću, ili su advokati, ili su doktori, ili bave se internet marketingom. To je apsolutno nebitno. Nebitno je nego je bitno kakav si čovjek. Nemojte skrenuti sa puta. Biće vam ponuđeno sve. Realno, to je danas, ne znam, bukvalno džabe ćete ga dobiti. Znači, ne morate čak ni da platite. Ne morate čak ni prve pare da date i kao ja sam najjači. Živimo u društvu gdje su popularizovane i muzika na temu kriminala, droge, alkohola, seksa i tako dalje. Živimo, takvi su nam i filmovi, ali ja to ne vidim kao neku... Nisu filmovi i muzika kao krivi za to. Oni samo pevaju i predstavljaju šta je trenutno u društvu danas najpopularnije, kako da kažem. Imati svoj cilj, imati svoj put i biti jako čist u glavi oko svojih standarda, principa, morala će biti nešto što će vas voditi bukvalno kroz ono, zračit ćete tom nekom pozitivom. Ja ne mogu da vam kažem, ne mogu da vam opišem kada meni neko priđe bilo gde, u klubu, u gradu, kao ti tako zračiš nekom energijom i nekako nisi podledla pod uticaj današnjeg društva, današnjih standarda i tako dalje. To je za mene najveći kompliment. Zato što ja imam svoj stav. Ja, iako 10 ljudi oko mene kažu, e, idem da skočim iz aviona, ja ću biti 11, koja će reći, ja to neću da uradim zato što mi se to ne radi. Ne zato što kao sada želim da budem drugačija, nego zato što mi se to prosto ne radi. Kada ljudi kažu radite na sebi, to je zaista jako važan moment, ali se to nekako zloupotreblja u današnje vreme. Danas je rad na sebi i onda slušamo, mislim, evo sad će neko i mene da sluša pa će reći kao isto radim. Nije. Nije zato što sam ja imala bukvalno promjena svog razmišljanja od A, bukvalno sam sad sam na F stigla. Toliko smo imali stepena, promjena, razmišljanja o svetu i svemu, zato što sam baš imala prilike i iskustva, i jako mi je drago zbog toga što mi se to desilo, da sedim sa raznim ljudima. Ali kad vam kažem raznim, isto je spektar od A do F. Znači, apsolutno raznim, i pokupila sam razmišljanja, stavove od svih njih, i samo ti se nekako... Iskustva vas čine da vam se šire video kroz, i zato je bitno da izađete iz malog mesta, u smislu bitno je da dođete u neki veći grad, bitno je da promenite društvo, bitno je to sve, ali također je bitno da znate ko ste vi i šta ste vi i zašto ste došli i da ne podnete pod uticaj tog grada. Beograd je jako lep grad, ja ga najviše na svijetu volim, u kom god gradu da sam bila, nijedan grad mi nije Beograd,
Ali Beograd koliko je lep, toliko je i opasan. Beograd koliko god da ima tu dušu, ako ne znaš ko si, ne znaš šta si, mislim da će te grad progutati. I to je izazov. I to je borba za život. Mi smo, dolaziš iz gnezda gde si zaštićen kao osoba, u smislu, kod mame i tate si, štite te, tu si, gde si, izlazak iz komforne zone, test. Ja sam jednom rekla, to je pročitala sam, jednom kažu, život je test, a ljudi su zadaci na tom testu. I kako rešiš koji zadatak, odnosno kako rešiš kako protumačiš kog čoveka, tako će ti test biti bolji i bolji, odnosno rezultat tog testa će biti bolji i bolji. Ako pogrešiš matematički zadatak u samom startu, u postavci, rezultat nema šanse da ti bude dobar. I kako naučiš da hendluješ ljude, tako će ti u životu, tako ćeš biti mnogo uspešniji i mnogo ćeš bolje ići kroz život kada naučiš da analiziraš ljude, kada naučiš kako sa ljudima i kada naučiš kako da deklarišeš ljude od toga da li je neko dobar čovek ili nije dobar čovek. Nadam se da ova epizoda nije bila previše mračna. Nadam se da vam nisam breg od latica ruža oborila. Nadam se da vam se svidela. Pišite mi u komentaru da li ste se preselili ili planirate da se preselite. I volim vas i ljubim puno. Do sljedećeg sisterhooda, pamet u glavu. Dva put meni, jednom seci. Ćao!